I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Kureksnetu sada ljudi, danas igram Skype EP i da je hvala svima opet što ste došli, ja stvarno ono, ne mogu vjerovat da uspijem ovako, da ljudi dođu, da ne znam, da eto već pišu može pozdrav za I'm Bonix, Boni, ok, film 48 pozdrav, BDM evo iz, uvodi samo sme, nema to, znao sam da će, znao sam, ništa od tog Marko, ništa. Okej, pozdrav Fireboy. Imam bonbon u usnima, tako da... Okej, okay, ili neko još tražio? Vuki Cool Games, opa, hvala na kitu. Okej, okay, obući će to. Thank you. Hvala Marko. Ljudi. Ako još ko piše, nemam pojma. Očekujem pozdrav za BDM. Okej, okay, ništa, idem onda u partiju, to jest, jesam ja, ne u partiju, nego, okej, okay, bio sam u godu. Vanish mi nije, fly. Lik mi stalno piše Purple Army, vjerovatno će me hejtat, ali nemam pojma zašto. To jest, znam da smo se mi posvađali, evo. Trebao sam prvo popit pojšane, ali okej. Nemam pojma, malo prije sam bio na serveru i stvarno onako bilo je dosta baš hakera. Ali većinom su oni likovi koji u... Koji imaju nick u neke brojeve onak stalno. Okej, okay, Filip 48 i ja smo uvijek team. Okej, okay, sorry none. Ja sam mislio da me targeta zato što snimam. Okej. Okej, MSG. Gdje ovako ću fireway, jesam, sam da mi ne spama. Da ga ne bi morao mute. Okej, ja za danas nemam nikakvu timu, temu mislim, nema veze. Kome jebeno Kiko, pa Kiko te BDM jer si spamo, ja mislim, ili nemam pojma. Nemam bonbon u ustima i kisel je, tako da ja malo onak lošije pričam, a jedem mislim baš bonboni. E da ljudi, dosta vas me traži znači konju. Aj neću ga mutat, vjerovatno se šali. Okej, okay. Zato što je tražio poz. Pa, čudno mi je, okej. Okay. Da, dosta vas eto traži unban na... Za friendove, za sebe unban. Ali ja ne mogu, ako je neki drugi mod bano nekog... Ja ga ne smijem unbanat, jedino ako sam ja bano... Pa ako ja to smatram, what the fuck je ovo bilo? Pa ako ja smatram da je to false ban... bolje kontaktirajte tog... lika koji vas je banu, to jest muda. Jer ja tu ne mogu pomoć. Rado bi, ali ne mogu jebi ga. Okej, okay, geple duj. Fuck, nisam uspio jest. Okej, okay, Nedad Major ima hak, okej, okay, sad ćemo mi to vidjeti. TP named. Pa ti se šališ. Majoru. Wow, Vuk je dobio ban. Ja nemam pojma, ja ne mogu naći onog lika named. Može donja crta, nije. A nemam pojma. Wow, kak može banati tak napisati u boji. To je fora. What the fuck, otkud mene ovaj hit? Nice, okej. Okay. Šta je to bilo, da vidimo, list, aha. Otkud mi se taj kit stvorio, nemam pojma, okej. Okay. 3, 4, okej, okay. Ovo tu. Shit, opet nisam popio, ali okej. Okay. Ba neću odmah. Nisam još ni stišao, lik me već pogodio bom. E daj, ali ja imam sword, okej. Okay. Daj ti meni lijepo fire aspekt i... Okej. Okay. Kako mi tako brzo ide, what the fuck? On njega mutao već 15 puta. Šalim se. Aj dobro, ako ćeš mi objasnit sve... Ne znam. Vidjet ćemo šta je, kontaktirat ćeš tog moda. Želim reći sam da ja ne mogu ništa, ja ne mogu ak... Više ni nemam para za donirat, prije sam stalno dao pare. I sad mi je ostalo 820. Znači sa 11.000 ja sam ostao na 800. Uzeo sam kit možda 10 puta. Obsidian kit.
Ali okej. Okay. Čovječe, kak je kisao bonbon. Izjoli, ja mislim da smo IT team, ali okej. Okay. Bad aim. nemoj. To, imamo N obojca na... N je, ja mislim... Da, Faction, Hardcore, to jest fakcija njegova u kojoj on igra. N se nekog zove, N Nature, ne nam pojma. Okej, okay. Oh, šta je ovo bilo, veliki pozdrav za Noah, out kid things, ako snimaš. Okej, okay. That Stuff Series je baš podigao malo aktivnost kanala, pošto u jednom danu onako 1100 pregleda je bilo. Ja stvarno nisam mogao vjerovati, okay. Bio sam prehajpovan. I zato što ću to snimat, jer sam onako, rekao sam da sve što budem radio kao bano i to, da ću to snimat. Sad koliko je to nekima zanimljivo, koliko nije, ne znam. Daj kako banaš u boji? Oh fuck. Da ovog su reportali lika. Par puta. Od Chef Triple Ses. Neće, okej. Okay. Boni, okej. Okay. Boneji. Aj banaj malo, pa reportaj pa ću banat. Ne mogu ja tu. Spekta stalno. No, pratim te, what the fuck. Nemoj, brdvima žirat. Noge lomim. Šalim se. Okej. Okay. E da, i vidio sam par komentara. O, ok, ok. God. Bunny P20. 28. Ja sam vidio, brate moj, da imaš hak. Tako da, vidim da hoćeš tim, ali jebi ga. Hakovao sam, ne mogu. Vidjeli ste i sami. Eto da, jedan ban u epizodi, ali okej. Okay. Vidio sam, what, ne, nemoj mi moliti početi. Kak se to kaže, čovječe, što je fin bonbon, ali kisel. Ne volim kad mi govorite da imam autokliker. Jer, nemam pojma, dobija se baš puno ovih. Okej, okay, ja sam u godu. Ajde, izbjeći ću ga da ne bude abusive ili nešto. Abusive je kad tp nekog igrača i kilaš ga. Ili se ti teleportiraš, ali ne znam kak bi se ovo moglo zvat. Može čak i isto. Okej, idemo ren... What? Ja sam bio u Venisu! Kad sam ja bio ušao? Aha, vjerovatno kad sam... Opa. Vjerovatno kad sam išao banac. BDM, pa ti. Pa ti, znači... Mutuješ, banaš, sve redom. Da vidio sam 2-3 komentara, no a noob, šta koristiš autokliker, pošto dosta ove, kad se ja pijam, ja nabijem CPS-a baš puno, i onda dosta ovi particles-a izađe, zato je čudno. Okej, okay. Vidim lika iza sebe, to je fića, okej. Okay. Koliko je 250 kuna u dinarima? E sad, 50 kuna je 40, znači 4 puta 5, to ti je negdje, nemam pojma. No. E sad, oh fuck! Ja imam ti bonbon kiseli. Baš fin. Sad je fin. Jeca. Evo, ovaki brojevi uvijek bude da lik ima hak. Evo ti gepal. Ok, sad ja ne znam kako da se ja popnem gore. Idemo ovako. Ej. E, odjebi. Doću ti tu. Okej, okay, ja sam ga jedan put hitao. To će ga usporit. Odvamo. A ja pošto imam speed. Kud bi? Kud ćeš? Okej. Okay. What the fuck, jel ovo je lik haka, jel? What? Nije mi jasno. Okej. Okay. Da baš puno izađe ovih. Vuk. Vuk. Da li imaš ti hak, čovječ? Omg, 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 pola srca. Idem sad u youtubera jedan put skočiti kad me ubiju i završit ću epizodu. 1, 2, 5, 3, 4, 6. Easy. ne znam da neko rekao nekog reporta, ali BDM je tu. What the fuck? What the fuck? Ok. Ok, Boni, neću tebe. Mislim, ti ćeš mene prije ubit, nego ja tebe. Kad si obsidija.
Ok. Zanimljiv je ti je cape. Moraš me naučit radit. Šalim se. Da, gledao sam ja i Purpa još prije nekih mjesec i više, čovječe. Prije, u sedmom mjesecu, ja mislim da smo gledali one likove koji dizajniraju cape. What the fuck? Da li mi je to davo neki kit? Da. A nije. Ne pojem, uzet ću ovaj potion. Nice. Okej. Okay. Da li si ti tolika pička, no, jesam. What the fuck? Okej, okay, ti lageduješ. Ili hakeduješ? Maybe hack, bro, but maybe... You lag down! Dead, nemoj, šta? Ja mislim da ovaj haka. P, pebs, a ima... Pogledajte mu internet, x jebote. Sad ima jednu. Jebote li, šta je ovo? Da popravi net pa se PPI. Još se zoveš ban za glupost. Ok ljudi, nadam se da ste uživali ovu epizodu. Ako jeste, ostavite neki znak podrške i... Ne pojam, prilažite mi neke druge serijale. Neke, ne mora biti Minecraft, može biti neka druga igrica. Ali Minecraft nikad neću vjerovatno prestati snimati. Dok god sam ja na YouTubeu, to će biti na ovom kanalu. Da, et, ja i Purpla kad smo se... Ajmo reći posvađali, ali nije to bila nikakva svađa, to je bilo... Nije da je niko nikog poslao u PM, nego jednostavno prestanemo pričat. Ovaj... To je bilo... Znači dani kad... Ja sam njem rekao da je meni dosadilo svaki dan na kal i... Bilo mi je naporno, pogotovo kad mi je brat bio. Sad je on ušao na more i vraća se za par dana. I da, on je prije govorio, čovječe... da, kad mi je brat bio tu, ja sam imao samo 2 sata na kompjuteru ovak dnevno. Pošto je to njegov kompjuter, sad je 100% njegov, mi tak po postavcima. Kokidovi. Ok, tak da, et, ja i Purpla, kad smo prestali pričat, ja sam izgubio, kak da to kažem, motivaciju uopće da, nemam pojma. Da uopće idem s nekim call i s nikim nisam pričao. I da, jednom me Purplan, to je rekao u svom videu, jednom me ulovio da sam pričao sa osobom koju nisam čuo 2 mjeseca. A kakve to ima veze? I kakve ima to veze? Mislim, 2 mjeseca se nismo čuli i ono, poželi se i šta sad? Ono, mislim, dobro, mogao sam ja i Purplu zvat, ali ne znam, ono, dosadlo mi je. Da, šta se još htio reći, jebote, sad kad se ne mogu sjetiti. LOL se nazvao YouTube i pozdrav, zaza. LOL, zaza, hajde. Šta se još htio reći? Isuse, gdje se sjeti je, please. Pa to se inače baca dole, a ne... Ne u zivu. Okej. Ja i Purpa, jed, stvarno smo imali... trenutke ono za pamćenje, ali sjećam se jedan put kad mi je, et, on je jedan put u klipu rekao, znači, rekao je da vi tražite prijatelje koji su na neki način slični vama, a, to jest, da rade stvari slične ko što vi radite. Bizumatrino šta hak, okej, okay, pa reporter pa ćemo vidjeti. I mi smo našli smo to da snimamo za YouTube, on je našao sa Igorom, to jest Razorom. Da snima za YouTube i da su susjedi, sa mnom je našao, to jest mi smo našli, da snimamo neki instrument, to jest sviramo neki instrument, ne snimamo, i da snimamo za YouTube, ali, nema pojma, et, ja sam, sjećam se jedan put kad je on, kad je Purpla men svirao na onoj svoju klavijaturu, nema pojma neke pjesme, ali stvarno je bilo zanimljivo i, ne znam, et, taj dan mislim da je bilo oko 11 sati, možda malo manje ili više, nemam pojma. I zvao sam brata, znači ja sam toliko uživao u tom da sam i brat, da sam i brata zvao. Et, stvarno talentiran Purpla, svaka čast, ovaj. Et, bez razloga što smo se mi, tj. ne bez razloga, nego bez obzira na to što smo se mi posvađali, ja njem i dalje gledam videe i nikad, mislim, dobro, to su bili onako, kak da kažem, dani koji... Ne znam, onak, jel vama kad došlo da vam dosad jednostavno Minecraft, da ne znam, da ga ne igrate 2-3 dana, ali nije, ja sam igrao Minecraft, ali mi se nije dalo pričat svaki dan. Eto, to je.
još jedan razlog. Prvi puta kad je, to jest ja i Purpa kad smo pričali, to je bilo nekih mjesec dana već. I onda je ušao razvor i oni jednostavno bi našli neku... Ja sad ne krivim ni jednog od njih dvojice. Jer mogu sam se ja ubaciti tu i tam, ali oni bi našli neku zajedničku temu iz real life-a, pošto su oni susjedi. I pričali bi o tom, ali gdje da ja tu upadnem, mislim, dobro, jedino kad bi nešto igrali, ali... Ne znam. Znači, radije bi ošao popričao sat vremena sa jednim, sat vremena sa drugim, ali da se ispričam. A jebi ga, ne da, kak da kažem. Okej, okay, epizode će trajati 15 minuta, 20, nemam pojma. Eto, nadam se da shvaćate sad neke stvari, nemam pojma, jer sam rekao sve. Nisam htio ovo pričati u klipu, ali ne znam ni zašto sam se toga sjetio. Htio sam onako da ispadne običan klip. Ali eto, stavit ću si naslov, moja strana priče. Ne, nemam pojma kakvi naslov ću staviti. Ok ljudi, još samo želim reći jednu stvar, a to je da ako ikad naletite na prijatelja kakav je bio Purpla, čuvajte ga, molim vas. Ja sam eto pogriješio što nisam rekao šta me muči i on je to shvatio kao izbjegavanjem. Nisam uopće ni sumnio da će ispast ovako bullshit da kažem, ali okej. Okay. Nadam se nekak da će sve doći na svoje, da ćemo se, nemam pojma, da ćemo se pomiriti, da ćemo opet početi pričati, da ćemo opet snimati nas trojica klipove. Ja Purpla je razvrao. Purpla je men puno toga, stvarno mi je puno pomogao i stvarno mi je svega pokazao, od programa do ne znam, do YouTube-a. I on mi je pomogao da postavim partner sa Cursom i ja mu se na tom zahvaljujem i eto, ispričavam što je ispod takav skandal, da kažem. Zbog mene, jer nisam ni očekivao ovako nečemu, ali okej, eto ništa, reći ću mu da pogleda ovaj video, ne znam još šta drugo da kažem, iako se nikad nismo upoznali u real life-u, pričali smo tih eto 3-4 mjeseca, možda više, od 5. ja mislim, na kraju 5. Sad je već kraj 10. da, okej. Stvarno mi je pokazao svega i svačega i znači stvarno smo imali neke lijepe trenutke, kako da kažem, zapamtiti. Tako da eto, znači kao što rekao, nikad se nismo upoznali u real life-u, ali eto, čuvajte takve prijatelje. Eto, razvor dolazi za možda tjedan ili dva, mislim rekao je da dolazi, ne znam sad jel već bio ili šta, rekao je da dolazi ovdje u Novu Gradišku, pa ćemo se valjda naći meetup i to upoznat, ne znam, popričat. I eto, ljudi, nema puno šta da kažem, ako naletite ikad na takvog prijatelja ko što je Purpla. I eto ljudi, šta drugo da kažem. Ovo sam snimio naknadno, tako da ostalo još nešto malo na kraju klipa od onog Skype VIP-a. Tako da eto, vidimo se u tom klipu, ne znam šta drugo, okej. Okay. Eto ljudi, ja ne znam šta vi likovi rade, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav!